Sparno i nestabilno vreme sa lokalnom pojavom pljuskova i grmljavina zadržat će se i u petak, dok će od subote biti pretežno sunčano i malo toplije vreme, uz retku pojavu pljuskova i grmljavina, uglavnom u planinskim predelima. Temperatura vazduha u narednih 7 dana u većini mesta će biti oko 32 stepena Celzijusa. Očekivane biometeorološke prilike mogu imati nepovoljan uticaj na hronične bolesnike, a osobama sa kardiovaskularnim i disajnim problemima se savjetuje poseban oprez. Osećaj malaksalosti i glavobolja su mogući kod meteoropata. I dok su kod nas vremenske prilike takve kakve jesu, tropski talas pogodio je Sredozemlje. Jadransko more dostiglo je čak 30 stepeni, a u Srbiji i dalje nema pravog leta i po svemu sudeći neće ga ni biti. Prema rečima meteorologa Đorđa Đurića, vrelina u komšiluku neće uticati na vremenske prilike kod nas. Ekstremni topli talas beleži se i na jugozapadu Španije i jugu Portugalije i temperature će prelaziti 45 stepeni. Na jugu u Portugalije bit će čak i 50 stepeni. Tropski talas na Jadranu nešto je blaži, pa će se temperature kretati oko 36 stepeni, kaže Đurić. Po njegovim rečima, nekarakteristične vreline traju u određenim podnebljima već neko vreme, te tako na severu Evrope i u samom arktičkom krugu tropski talas traje već duži period, dok je trenutni talas vreline zasebna pojava. Za sada podaci ukazuju na to da je jako mala šansa da u Srbiji imamo temperature koje će dostizati ili prelaziti 40 Celzijusa.